Bushido Challenge OCR for Kids. Da, grad Šabac ima i ovakav događaj. Zašto bi samo stariji takmičari dokazivali spretnost, brzinu i izdržljivost kada takvu avanturu žele i deca? I ove godine kompleks Starog grada na reci Savi bio je pravi takmičarski poligon. Pogledajte kako je bilo na Bushido Challenge OCR trci za decu. Bushido Challenge OCR for Kids. Kada mogu odrasli, zašto ne bi mogla i deca? Da pokažu svoju brzinu, spretnost i izdržljivost. OCR trka za decu još uvek je jedan od retkih sportskih događaja u Srbiji, a već nekoliko godina za redom, upravo u Šapcu, održava se u organizaciji sportskog centra Bushido. Broj učesnika iz godine u godinu raste, pa je tako ovog proleća na kompleksu Starog grada manifestacija okupila oko 150 takmičara uzrasta od 4 do 14 godina. Posle već nekoliko dana lošeg vremena, konstantno učestale kiše, danas nas je vreme poslužilo. Imamo 134 prijave trenutno. Deca iz cele Srbije su došla na ovaj treći po redu veliki Bushido Challenge za najmlađe. Ono što bih posebno izdvojio jeste da imamo goste iz Crne Gore koji su došli i uzeli učešće na našoj trci. Prvi start nam je prošao, sada polako kako teče dan, tako će startovati i ostali. Uzrast mališana danas je od 4 do 14 godina, podeljeni su u 5 kategorija, tako da imamo za svu decu i prikladne prepreke. Koja je dužina trase, koliko oni moraju da pređu danas? Sva deca, odnosno svih 5 grupa, danas trče 2,3 km i na toj stazi, odnosno na toj trasi će ih naći preko 20 prirodnih i veštačkih prepreka. I kako tebi izgleda sve, kako je prva trka prošla? Da li su spretni, vešti, brzi? Ovako, s obzirom da su prvi startovali najmlađi i da su se toliko dobro pokazali, bez jedne greške, da su savladali prepreke, iskreno želim i čekujem da vidim šta će ovi najstariji da urade. Trka najmlađe grupe protekla je veoma uspešno i posebno treba naglasiti da niko od mališana nije odustao niti obišao neku od prepreka. Može se zaključiti da su svoju ulogu u ovom takmičenju shvatili ozbiljno kao pravi profesionalni sportisti. A medalje oko vrata za njih su predstavljale najveću nagradu. Ti si danas stigao prvi u svojoj grupi. Kakav je osjećaj? Super. Šta ti je bilo ovde najteže, šta najlakše? Najteže mi je bila ova prva prepreka gdje moraš ispod merdevina da se krećeš. A šta je bilo ovako najlakše? Najlakše mi je bila ova zadnja gdje se popneš i prebaciš. Reci mi, da li si umoran nakon nešto više od 2 km trčanja, prepreka, da li te stiga umor? Malo. Malo, znači ti bi mogao još jedan krug? Da. Sjajno, hvala ti i čestitam na prvom mjestu. Hvala. Aleksija, prvo da ti čestitam rođendan, čujem da ti je danas rođendan i najlepši poklon za rođendan je upravo ova medalja, je li tako? Da. Odakle si? Iz Šapca. Da li je bilo teško? Malo. Kakve su bile prepreke? Pa, bile su prepreke lake, ali trčanje bilo teško malo. To je bilo najteže, je li tako? Da li si se pripremala za ovo takmičenje? Da. Da li prvi put učestvuješ? Ne. Bila si i ranijih godina? Da, da. Ajde malo mi uporedi kako je bilo pre, kako je sada. Da li je lepše, bolje? Pa, bilo je lepše prošle godine. Zašto? Jer sam tada bila prvo, drugo mjesto. Dobro, važno je učestvovati, nije uvek važno pobediti. Da. Hvala ti, puno sreće i u narednih godina ako se budeš takmičila. Devojčice, kako se ti zoveš? Anita. Odakle si ti? Iz Nove Pazove. Šta ti je ovde sad najlepše? Zato što sam skakala. Kakve su bile prepreke? Da li je bilo teško? Pa nisu, ali najteže je bilo trčanje. Mnogi mi kažu da je najteže to kad morate da trčite 2 km, u stvari nešto više od 2 km. Da li ste se pripremali za ovo? Da li ste trenirali? Da. Kako? Sa kim? Ko vam je pomagao? Tata. Tata. A reci mi, da li inače treniraš neki sport? Aikido. Upa, sjajno, pa ti si u kondiciji onda. Da. Koliko si uspešna u tom sportu? Pa... Bilo medalja? Ima. Kako ste saznali, prvo da vas pitam za ovaj događaj? Preko Aikida, Aikido Giri iz Nove Pazove. Da, vaša ćerka trenira Aikido, čuli smo, i imaju medalje i u tom sportu. Da li ste ponosni danas? Naravno. Šta mislite o ovim manifestacijama? Koliko je potrebno u našoj zemlji? Treba i biti što više.
treba i biti što više. Kako vam se sviđa organizacija? Vidimo iz brojnih, pa čak i van granice Srbije danas učesnici deca su došli. Pa lepo, ne znam odakle su svi došli, smo jutros još oko 9 smo bili ovde. Ne znam odakle su, prvi put smo ovde. Evo, ali svakako lepo je, treba biti što više ovako. Ovdje sam već 3 godine, ova mi je 3. Moja mama nas dovodi, ima nas 4, pa dovodi sve nas. I koliko ste uspešni, kako je bilo ranije, tek treba da nastupiš danas, a kako je bilo prethodnih godina? Pa, prva godina sam bio 4, oko dečaka ja sam bio 3, ali se dodizivalo samo dečaka i djevojčica. Reci mi, da li su vam teške ove prepreke? Pa, prve godine nije baš nešto bilo teško, druge godine jako bilo teško, ali ove godine ne mislim da će biti puno teško. Hvala ti puno i želimo ti dobar plasman. Dame moje drage, vi ste već osvojile neke medalje. Je li tako? Da. Šta ste radile danas? Da li ste trčale? Da. Kako vam je ovde danas? Lepo. A recite mi imena vaše i koliko godinica imate? 4,5 i Iskra. A ti, kako se zoveš? Milica. Koliko ti imaš godinica? 4. Da li si trčala danas? Da. Da li je bilo teško? Ne. A šta ti je bilo najlepše? Kad su čunjeve prebacili na drugu stranu. Bravo, a reci mi, da li si se ti pripremala za ovo danas takmičenje? Da. Kako si se pripremala? Ko ti je pomagao? Mama. Mama, sjajno. A reci mi, šta to imaš oko vrata? Medalje. A to znači da si danas bila šta? Najbolja. Kako se ti zoveš? Mijana Vukov. Odakle si ti? Od Stare Pazove. Stare Pazove. Kako si ti saznala za ovaj događaj danas ovde u Šapcu? Zato što sam velika. Kako je tebi danas bilo? Lepo. Koja ti je prepreka bila najteža? Bila mi najteža kad se ljali gume. A šta je bilo najlakše? Bilo je najlakše da se povučemo. Bravo, reci mi, da li si ti vežbala za ovo i pripremala se? Da. Ko ti je pomagao? Mama. A što imaš to oko vrata? Šta imaš oko vrata? Medalju. To znači da si i ti danas bila šta? Pobedila. Starije kategorije okupile su uglavnom decu koja već nekoliko godina treniraju različite sportove, a zbog većeg broja prijavljenih učesnika startovali su u nekoliko grupa. Nisam prvi put, ovdje sam drugi put i opet sam osvojila prvo mjesto. O, pa sjajno, čestitam. Mada ti si prva u ovoj grupi, vidjet ćemo kako će ostale grupe da prođu, pa ćemo da vidimo vremena. Reci mi, da li je bilo teško? Pa nije bilo teško, ali u nekim trenucima je bilo baš zamorno. Koja je prepreka ovako bila najteža? Pa najteža je bila što smo trebali da se hvatamo, jer sam ja mnogo visoka, pa sam morala da hodam. Aha. Pa nisam mogla lepo da se uhvatim. Da li si se pripremala za ovo i da li treniraš inače neki sport? Pa treniram više sportova, na primjer idem na triatlon, idem na plivanje, ponekad trčim i tako. Kako stižeš sve? Pa ne znam, lepo. Dobra organizacija i onda može sve. Da. Možemo te očekujemo i sljedeće godine? Naravno. Da li vam se sviđaju ovakvi događaji i da li treba da ih bude više? Pa treba, jer je ovo stvarno neki lep doživljaj i adrenalin ti proradi, tako da. Hvala ti puno i puno sreće. Hvala. Ja sam i drugi put osvojio sam i prošlom takmičenju prvo mesto. Da li ove godine teže nego ranije? Ove godine teže, ali prebrino sam. Šta je bilo najteže? Koja prepreka? Najteže je ova prva prepreka sa merdevinama kad se treba da se provlačiš. Zašto? Jer tu treba dosta snage. Da, i moraš da se digneš jer te trava usporava. Da li si se ti pripremao za učešće? Jesam. Kako? Tako što sam trenirao, vozio sam bajs, trčao, igrao košarku. Inače, treniraš neki sport? Da, treniram više sportova, ali triatlon, na svaka takmičenja sam išao i osvojao mesta, tako da. Da li ti se sviđaju ovakve manifestacije? Da li treba da ih bude više? Treba da ih bude više, mnogo mi se sviđaju. Vi ste ovde došli da budete najveća podrška vašoj deci, jel tako? Jeste, svuda ih ovaj pratimo i forsiramo taj sportski duh i to da se bave sportom, tako da tu smo da ih podržimo. Evo, čujemo da treniraju više sportova, da li je to teško za njih, naporno ili? Pa jeste, naporno je za njih, ali naporno i za nas, da to sve ispratimo i da to sve, ali
sport, mislim, guramo i da budu ovaj, ono što kaže, u sportskom duhu i da to, da budu, da kažem, da se razvijaju zdravo i tako da, ovaj, to nam je ono... Da cene u životu prave vrednosti, je li tako? Da, da. Recite mi, ova manifestacija, da li vam se sviđa? Da, sviđa nas, bili smo i prošle godine, tako da i ovaj, sad nadam se da ćemo da svake godine da dolazimo i da budemo deo ovoga. Čuli smo od mališana i oni mlađi i oni nešto stariji da bi trebalo ovakvih događaja da bude više, pa da li ćete uspeti da ispratite ako bude više? Pa hoćemo, da, i mi bi volili, uvijek pratimo da li ima na nekim drugim mestima, ali nažalost nema za decu, glavno za starije ima, ali za decu još uvijek svega par, tako da voli bi da bude što više toga i mi ćemo ih naravno pratiti svuda gde treba da idemo. Hvala vam puno, njima sam poželjela mnogo sreće u sportskoj karijeri, a vama snage da sve isto ispratite. Hvala vama. Veliko interesovanje najmlađih za avanturu, prilagođenu njihovom uzrastu, siguran je pokazatelj da je našoj zemlji potrebno više ovakvih događaja. Zadatak za sportske institucije i udruženja je jasan. Deca su spremna za dokazivanje brzine i spretnosti kako bi savladali svaku prepreku i neće propustiti priliku da se prijave za učešće na sličnim događajima. Ono što je najvažnije, upravo roditelji bit će njihovi verni pratioci i podrška.